Dobro veče. Sa vama je i duša, i srce, i lepota, i dobrota, Ana Šupić. Hvala na ovim divnim komplimentima čoveku na kog se zaista mogu osloniti i u poslovnom i u privatnom smislu. Drug, prijatelj, brat, Zoran Pajić. Hvala. I dobrodošli u vaš novi show. Hajde da se volimo! Mi ćemo vas iz epizode u epizodu voditi na jedno putovanje kroz svet emocija. Slavit ćemo ono najlepše i najbolje u ljudima. Slavit ćemo ljubav. A večeras gledat ćete. Poslednji put sam sestre vidio u oktobru 2019. Zato što si naša zvezda večeri! I nastupat ćeš u emisiji Hajde da se volimo. Hajde. U svakoj epizodi imamo duel muzičkih porodica. Slavimo tu ljubav prema muzici, prema familiji. Gde to bolje uraditi nego ovde kod nas u studiju? Večeras sam ja, kapiten divne, talentovane porodice Kuručki. Treme nema, vi ste već iskusni, ali hajte polako da se spremate za nastup, pošto ćete prvi nastupati u duelu. Zorane? A moja porodica za večeras je porodica Kostić! Mašemo. Hvala lepo, izvolite. Još malo polako, a posle se spremite za nastup. Jel može? Biće to odlično. Da mi nastavljamo dalje. Pošli smo u srce Srbije. Put Zubinog potoka. Zašto i sa kim gledate u narednim minutima? Zdravo, ja sam Ana. Bojan. Bojana, jesi dobro? Jesam. Si se naspavao? Jesam. Ja nisam, ali to u redu? Jeste. Ja, to je u redu, dobro. Kako si? Dobro sam, vi? Odlično. Reci mi, zbog čega mi danas idemo u Zubin potok? Koga imaš tamo? Dve sestre, Tamaru i Tinu. Koliko ih dugo nisi video? Pa, 3 godine, tako. 3-4. A ti živiš gde? U Subotići. Kako je do toga došlo? Pa... Komplikovano je. Da, duga priča. Mi imamo vremena za tu priču, put će trajati 7 sati, pa već ćemo negde naći vremena da se ispričamo, ali to u redu. U redu. Tamara i Tijena su moje sestre po majci. Kada je očuh preminuo posle sahrane, odmah je nastao problem jer nešto je nestao iz naše kuće. Neki deo od kosačice je nestao i onda su posadili se s mojom majkom kao da smo mi to prodao i šta već. Posle smrti majke dolazi do toga, pošto ja nisam njihov. Majka se kad se udavila, ja sam išao s majkom. Očuh me primio pod svoje, pošto ja nosim njegovo prezime. I sve to, i tamo nisam bio poželjen više. Očekivao sam sve to da se desi, pošto ja svakako nisam njihov i ono, ne pripadam tamo. Koliko često se čujete? Pa, možda jednom u 2 nedelje, tako. Kad oni nađu vremena zbog tetke, naravno. Postoji problem sa tetkom? Da. Brani vam da budete u kontaktu? Pa da. A zbog čega? To ne znam nije. Dobro, ali svakako i nije drago iz nekog razloga kada ste u kontaktu. Dobro, vidjet ćemo danas kako će tetka da odreaguje. Mi smo napravili kratku pauzu i sada nastavljamo put. Nadamo se najboljem i da će se sestre iznenaditi i obradovati. Sigurno smo to. Pa, to je sigurno da hoće. Kad pomislim da imam dve sestre, koje su daleko od mene, sam osjećaj jako težak zbog zabrane za viđanje,
Mislim, koja je tetka brani, naravno. Je jako teško. Jer smo s obom u kontaktu i sve. Bojane, stigli smo na Kosovo i Metohiju. Tako je. Kakav je osjećaj? Odličan. Koliko dugo baš se nisi bio? 3-4 godine? Da, 3-4 godine, tako. Sreo si i prijatelje. Naravno. Samo što smo prešli administrativni prelaz i evo drugara. Baš tako. Pokazao si mi gore u brdu. Gore je ono gde je crkva, gde se vidi, ono je kuća druga gore, gde smo živjeli nekad. U banjama? Da, sve u banje. Dobro. Ovdje imam papir. Master kovertu da ti sestrama napišeš poruku, tu su i pokloni. Još poneo si još po nešto. Da. Dobro, da iznenadimo sestre. Tako je. Izvoli, napiši poruku, blizu smo. U nastavku emisije vidjet ćete da li smo uspeli da stignemo do Tijane i Tamare i ko nam je stajao na putu do bezuslovne ljubavi koju dele sestre i brat. A naša misija je da ispričamo vaše priče i da pokažemo vaše talente. I baš zato iznenadit ćemo vas gde god da se nalazite. Bilo da ste kod kuće, da ste na poslu, da ste u restoranu, gde god. Ana i ja zato putujemo po celoj Srbiji. Vidi, Ana, moram ti reći, ova desna strana mi je jako interesantna, a sada ćete vidjeti i zašto. Pogledajte ovu lepotu. Vidite koliko dece je ovde, a mi smo srećni kada imamo što više dece ovde kod nas u studiju. Pa dobroveče. Prvo mi recite kako se zovete. Mira Krstić. A ovo pored vas je? Suprug Mladen Krstić. Recite mi ko su. To su moje deca. Ovo je Božidar. Dobro. Melanija, Dimitrije, Zaharije i najstariji Vasilije. Čekaj, meni izgleda kao da su ovo četvorke. Jesu. To tačno? Tačno je. Svaka vam čast. Svaka čast. Hvala. E, samo mi recite sada, vi ste među prvima koji su imali četvorke, je li tako, u Srbiji? Da, posle 7 godina. Posle 7 godina. Da. Bravo. Nego, mama, da te pitam ja ovako iskreno, iz srca, iz dubine duše, jel ti uopšte imaš vremena malo se posvetiš sebi, ili imaš vremena malo pogledaš ovako u plafon, da ne čuješ glasove, da nema nigde nikoga, samo za sebe, popiješ kaficu, da nema dece, da nema ničega, ali imam vremena za to? Pa slabo, ali imam, nađem. Dobro, nađeš. Uveč u 10, kad uveč, zaspu. Kad svi zaspu, a čekaj, onda muž sigurno, a si mi oprala ovo, a si mi očistila ovo ili ne? Pa iskreno, supruga ni ne viđam, kasnije dođe, tako da stabilno. Ali nije zahtevan, ne dobro. Mogu da kažem. A jel imaš vremena malo da ono, odeš do frizera, malo da se središ? Imaš, naravno. A? Ali ne baš tako često? Pa ne baš tako često. E pa dobro. A da li si ti spremna da sada ostaviš na kratko ove klince i svog muža i da odeš iza scene naše u jednu prostoriju gde ćete srediti profesionalni, master, fantastični šminker? Jel imaš stana, ali može to da uradim? Naravno. Može? Može. Sigurno? Sigurno. Dobro, pa onda krenimo. Ajde. Dakle, prisustvovat ćete sređivanju naše Mire, a ja ću da... Slobodno ovamo, izvoli, Miro, draga, samo polako. A ja ću ovde da budem s ovim dečakom. Zdravo, kako si? Si dobro? Neće da priča sa mnom ništa. Da li tata želi da priča sa mnom? Vidi, tata, mi imamo nešto lepo i za ove klince. Naši prijatelji, Toys, poklanjaju vašoj deci brdo igračaka. Ali može? No, mi ne volimo igračke. Šta, ne volite igračke? Jel volimo igračke? A volimo igračke. Jel volite igračke? Brzo, jako. Kako, kako, jako? Glasno kažite. Da! I... Pa zdravo, da čujem ja ko najviše voli igračke. Jel voliš igračke? Pa voli kako da izvoli, ne voli. Zoki, evo, ima toga još ovo je dosta, sve za pomozi. Vas, molim vas, jedan aplauz. Da se igrate, svašta tu ima. Naši prijatelji Toys vam poklanjaju. Nego, dok vi pogledate ove igračke i sve ostalo, da li bi ti hteo da sada odeš iza scene takođe u jednu drugu prostoriju i da napravite jednu čestitku zahvalnosti našoj Miri? Da.
Al može? Može. Očekaj, daj, moram, daj malo to onako sigurnije. Može. Al može? Da. Bravo, znači sve smo se dogovorili. O, imamo još igračaka, vidi šta je ovde. Za svakog po jedna. Hvala ti, Ana, hvala, izvoli, možeš se vratiti na mesto. Uvek, hvala. Kakva mi je deda mrazica, vidi. E, znači sve smo se dogovorili, vi sada idete iza scene, važi. Samo moramo da budemo tihi. Tamo kada pravite da Mira ne bi ništa čula. Važi. Al važi? Važi. I nešto lepo, onako iz srca. Može. Dogovoreno. Da. Hvala vam mnogo. Klinci, vidimo se malo kasnije, al važi? I dobrodošli nazad u vaš šou Hajde da se volimo. Mi nastavljamo priču koju smo započeli i evo ko nas je i kako dočekao u Zubinom potoku. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Ja neću da budem nepristojna da otvaram kapiju, ulazim sama. Jeste vi Dobrica? Da. Ja sam Ana, drago mi je. Idem. Dobar dan. Niste dobri. Da, hvala. Pa, do. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Ana. Ja. Drago mi je, Tijana, koliko ste slatke. Tamara. Ti si Tamara. Da. Drago mi je. Mi smo ekipa iz Beograda koja je došla da poseti vas i devojčice. Hvala i da vidimo kako ste, kako živite. Dobro, hvala Bogu. Ima li nekih problema? Nema. Nema. Lepo vam je ovde. I lepo. Lepo. Ali nemam snage više. Koliko godina imate, Dobrice? Ja? Da. 3. maja, 58. Da, to mislim da sam. Ali sam radila ja ovde, ravnjala, sijala travu, ogradila plac. Radila sam, nisam se dala. Radila sam potporni zid. Mm-hmm. Dobro, sad su one poraste, teško je bilo kad su bile male. Tamara imala 7 godina, Tijana imala 5, kad je stala bez majke. Otac im je preminuo 2013. a majka 2015. Tad im je bio tu i polubrat Bojan. On je krajem 2016. kad je majka mu izašla godišnjica, uzela ga babe i deda u Suboticu. Ima ujaka tamo. Otišao je tamo. Imamo jednog brata, on se zove Bojan. I on nam je polubrat sa majčine strane. Roditelji nam, naravno, nedostaju. Živim ovde sa Tamarom i Stijanom. Ja sam njima staratelj. Tetka sam im po ocu. Ovde živim u ovoj kući već 2 godine. Tata je umro 2013. godine, a mama 2015. Dođem da te zagrlim sada, izvini što ja sam svoju porodicu stavila zbog njih. 2 sina, muža, bila sam 5 godina u Banje i 2 ovde. Mučim se za njih, da ih vaspitam, da budu dobre devojčice, da su kulturne, da uče školu, to moraju i treba. I želja mi je da budu stvarno dobri đaci, da budu dobre devojke. Ne znam, njemu sad se imam zabranila pristup. Zubinom potoku.
i policija je njemu zabranila ulaz u Zumbatu. Sad ću da krenem policiju, ja. Dobro, mislim, nemam problem s tim, zato što smo mi provjerali već. A on je ušao normalno na... Da li su se brat i dve sestre na kraju susreli? Vidjet ćete do kraja ove emisije. Ostanite sa nama. Vredi. Da. A mi do tada idemo da vidimo kako se snalaze tata i klinci u pravljenju zahvalnice njihovoj mami, da li se uopšte snalaze i kako to napreduje. Dobro je, dobro je. Tamo je sve pod kontrolom, za sada. Ali je zato vreme da ovde stvari izmaknu kontroli i zato idemo na... Muzičke porodice! Jedan pametan čovek je rekao, ko peva zlo ne misli, a ko misli teško njemu. Ali dobro, nećemo sad o tome, mi ovde samo pevamo i uživamo i zato u svakoj epizodi imamo muzički duel porodica. Ja sam kapiten jedne porodice, a moja draga Ana, kapiten druge porodice. Ono što je jako bitno, oni će nastupati ovde na našoj sceni kada završe publika u studiju glasa. I ona, porodica koja bude bolja, ide u sledeći krug, a oni koji su bili, pa mogu tako da kažem, manje dobri, oni dobijaju tu priliku da uživaju negde na nekom lepom odmoru. Ana, koja je tvoja porodica za večeras? Za večeras moja porodica je porodica Kuruški. Sigurna sam da ćete ih obožavati, ali hajde prvo da ih upoznamo, vidimo ko su oni, a zatim slušamo i gledamo na našoj velikoj sceni. Mi smo porodica Kuručki. Došli smo u Perlez 1956. Tri harmonike, deda svira harmoniku, stric svira harmoniku i ja. Otac kontrabas i burazir gitar. Što se poljoprivrede tiče, to je sin uključen više nego mi. Znači, kod mene se ustaje oko 5 sati ujutru. Obavlja se sve što ima oko stoke. Tu su svi. Kuća je ovog sina moja tu, sve kroz jedno dvorište. Šta ću za sreću, kažem, što kažu, ništa ja neću izmisliti. Oprosti što sam tvoju ljubav krao. Oprosti što ti... Pa deka je... Pravi profesionalac u njegovi život, muzika. U mojoj porodici se moj otac bavio muzikom, moj stric rođeni, moj brat rođeni i ja. Deda isto svira, ne toliko aktivno, ali i dalje ponekad. Pa je jedna harmonična porodica onako u kojoj nikad nije dosadno, uvek se peva, igra, svira, malo popije i tako. Uglavnom je veselo. Pa ponosim se na svoju decu, na svoju porodicu. Šta ćete više i bolje. A to što gažem, ponosan sam evo i dan danas, tu smo svi na okupu. Što bi rekao naš narod, ovako narodski rečeno, kao kočka i pilići. Pa najveću podršku u životu su mi, pa bukvalno svi, eto, iz našeg orkestra, stric, deda, moji roditelji, naravno, sestra, svi. Cigane moj, cigane moj, sviraj mi ti. E, o bake, cigane.
bravo, ponosna sam na vas. Ponosna sam na vas, draga moja porodico. Ja sam večeras vaša podrška, mada Zoran tamo krade show sa gospođama. Zorane, sada kada bude tvoja porodica nastupala, hoćemo mi da igramo i krademo show? Hoćemo, hoćemo. Zorane, izvolite. Vi sada nastupate. Ana, nisam ja kriv, gospođa. Ustala, rekao da pomognem. Ako treba, tu sam da igramo malo neki š... Pa ne, bilo je tako, nemojte sad, gospođo. Čuti, Ana će da mu ubijem. Dobro, dobro, ovo je bila jedna porodica Anina, a sada da vidimo profil moje porodice Kostić. Sin je jako talentovan, možda čak i najtalentovaniji od svo troje dece. Kod mog sina me najviše nervira to što treba bi više da komunicira sa ocem po pitanju saradnje u traženju nekih saveta u našoj porodici. Najgore peva supruga. Ima talenta, ali loše peva. Kod mog oca me najviše nervira to što misli da je uvek u pravu. Sve što sam želeo, ali sam samo tebi srce dao. Vino topči, a vino ne pije. Moj otac je strog, ali pravedan. Moja je čerka jako uporno dete. Uporno dete zna šta hoće u svom životu, zna šta hoće da ostvari. Moja sestra je uporna i nešta. Drago mi je da sam učesnik. Da sam učesnik eto, u jednoj takvoj emisiji gde može da se iskaže ljubav. Zajedno ćemo nastupati ja, moj sin i starija ćerka koja svira violinu. Vidimo se na velikoj sceni RTS-a. Pozdrav! Dragi Kostići, ja sam dušu ispustio. Pa kako te nije sramota, ti igraš tamo, sve veseliš se, a kod mene suza suzu stiže. Ako, nek. Šta da ti kažemo, i baš ti malo... smo uživale. Uživale smo u vašem nastupu. I ti malo da izađeš u grad, da se proveseliš. Tako je. I dok radiš, nema veze. Dobro, e, tako, čuli ste dakle ove porodice, a sada vi nastupate. Draga publika u studiju, uzmite svoje mobilne telefone, slobodno, ajmo gospođo, možete vi to, bravo, dobit ćete link i onda glasate za porodicu. Koja vam se više svidjela, da li Anina ili moja? Ovo je podrška Kostića, jel tako? Vi ćete da glasate, jel te, za Kostića? Ovo je podrška porodice Kuručki, iako se ne bi reklo, po džuskanju nekako smo se zamenili. Jeste, pa to je ljubav, to je sreća, volimo jedne druge, veselimo se, to je najbitnije. Dobro, a dok vi glasate, mi sada idemo na jedan susret
koji nikoga neće ostaviti ravnodušni. I policija je njemu zabranila ulaz u Zumbotu. Sve što je policija? Tako, mislim, nemam problem s tim, zato što smo mi provjerali. On je ušao normalno na... Koliko ste vezane vi zapravo za brata? No. Pa, mnogo. Mislim. A kad ste ga poslednji put videla? Pa, tu pre... Još kad smo bili pre dve godine, kad smo još bili gore u Banje, on je bio došao kod nas, tu mesec dana je bio i onda posle je otišao u Subotici. Sestre nikad nisu bile u Subotici, mada leto sam pokušavao da ih dovedem, ali ništa nije od toga bilo. Socijalno sam rekao bit će i tako se to i završilo. Mislim, da vam nedostaje? Da. Mnogo? Da. Pa ja tek sada iz ovog dela razgovora zapravo shvatam da ste vi mnogo više vezane za njega nego što sam to malo čas naslutila i očekivala negde. Pa čula sam, mislim da su sestre više vezane za brata nego što su braće za sestre. Stvarno tako mislim? Da. Da, postoje te priče, da. Ja to stalno isto mom bratu govorim. Da li ste se možda setile koje su vam možda želje ili potrebe? Imate li neke želje? Pa, mislim, ja sam se setila. Mislim, želela bi da može Bojan i tetka Nada da žive sa nama. Isto. I ti isto? Da. To su mi sestre, moram da se krijem i da ih vidim krijući. A čujemo se, kad god oni imaju priliku, kad su u gostima i kad je Buba negde ode na kafu ili tako nešto. Ja imam mali poklon za vas. Jel može? Može. Evo tebi, pošto si u roze, ovaj sa rozomašnom. Hvala. Evo tebi ovaj sa lilomašnom. Možete odmah da otvorite, evo, na primer. Evo ja. Ču moram da pocijepam opet. Evo. A? Jel može? Jel ti se sviđa? Da. Jel ćete moći sada bolje i lakše da komunicirate sa bratom? Da. Okreni se ka tamo da ti vidimo taj lepi osmeh i kako si... Hoćeš da otvorimo da vidimo kakav je, a? Može. Jel bolji nego ovaj koji imaš sada? Da. Puno bolji. Puno bolji? A vi uzmite ovu kovertu. Tu ima jedna poruka. Pa šta piše? Ali to u stvari od brata. Nemojte da plačete, sad ćete moći da se čujete češće sa njim. Jel vidite da i vi njemu nedostajete? Prilikom današnjeg susreta sam se bojao zbog incidenta sa tetkom. Da ne pravi neku dramu i to, mislim, bez veze.
Je li ovo taj vaš potok gde volite da šetate? Da. Izvinite. Ti te ne plaćaš? Radio Ko se najviše uželao da čuje? Obe. Obe. Duša. A ne plačete. Alo. Idi. Ajde da ste plakali. Zato, Dobrice. Onda bi bio brat kao brat, ustao bi se sestrama. Vidio je? Ne bi pravio problem. Koji problem je napravio? Evo, recite meni. Pa meni se vidi. Ajde, pozdravite se sa Bojanom i Jađom. Uskoro ćete uvjeti za mnom. Ajde, Bojane. Ajde, pa ćemo rešiti brzo. Ovo je sad opače da pravite probleme. Ži? Bojan Lazović je večeras sa nama. Izvoli, Bojane. Izvoli, sedi. Dobro nam došao. Bolje vas našao. Uf, ovo je bilo jako emotivno. Šta je bilo nakon našeg snimanja? Pa ništa, ja sam otišao za Suboticu, oni su od ovoj ostale. Niste se čuli? Jasmo, uglavnom. Da. Šta kažu nakon svega? Pa ništa, da je bilo lijepo i doću opet. Opet da se vidite, jel tako? Da. Ono što ja znam je da si ti najviše brinuo što one ostaju dole i da sada tetka njih ne kazni, da se preko njih negde ne sveti tebi. Da. Pa jesu bile u nekoj kazni ili... Pa koliko ja znam nisu bile. Osim što je tetka krivila Tamaru, da je ona kriva kao... Da je što znala, si ti došao? Da, da je znala da dolazim, a nije rekao je u šta već. I cijela ova priča se negdje završila tako što su tvoje sestre otišle uplakane kod tetke. Da. Šta je srž tog problema, tog sukoba? Šta je ta inicijalna kapisla? Pa, ne bi znao reći tačno. A mora da postoji nešto onako što ti misliš da je. Sigurno si razmišljao o tome.
Pa zato što ja nisam njihov, mislim. Mi smo samo od iste majke, a on isti otac. Pa moguće zbog toga. Ono što je negde informacija do koje smo došli je takođe da se kuća u kojoj devojčice trenutno žive sa tetkom vodi na tebe i na tvoje sestre. Tako je. Pa da li misliš da je možda i to negde bio problem? Pa da, kad sam išao da potpisujem te papire, kad sam me zvao iz opštine, ona se bunila da ne potpisujem to i tako dalje. I onda ja kad sam otišao do ove, onak mi je objasnio čovek iz opštine šta, kako, gde, i onda sam potpisao, naravno. I kad sam pročitao sve, čitav ugovor i sve, onak sam... Mada i pre toga je bilo problem. Da, uglavnom. Još kako je očuh umro, od tad je problem nastao. Je li to znači da ti bilo kada kad odeš tamo ne možeš u svoju kuću? Mogu ući, proverio sam sve informacije, mogu ući u kuću, mogu sam i prespavati tamo. Ali ti ona ne dozvoljava? Pa sve to što ona ne dozvoljava, ali pošto sam zvao socijalno kad sam došao i rekao sam da ne želim više tako da se odnose prema meni, jer nisam ja, kako se zove, roditelj ili nešto, nego sam brat, ono, nemam kom ja da se najavljam da ja dolazim tamo ili šta već. Ja ću doći kad ja hoću i da ja hoću da je vidim. I to je to. Videli smo koliko devojčicama teško pada to što ste odvojeni i tek kada smo izašle iz kuće, one su meni rekle da bi volele da živite ponovo zajedno. Koliko tebi teško pada svako razdvajanje i to što se retko viđete? Pa mnogo svakako. Mislim, više nego njima. Mi se čujemo preko poruka, uglavnom, retko kad pozive u kamere, jedno kad nisu kući, mislim kad nije tatka kući ili kad nisu one kući. Ona čak brani i da se čuje. Pa, naravno. Šta bi tebe učinilo srećni? Pa, trenutno da ih dovedem ovde na neki način ili tamo da budem sa njima. Nakon smrti očuha, ti bivaš faktički izbačen iz te kuće od strane tetke. Nisam izbačen, ja sam sam otišao iz te kuće. Jer nisam mogao više da podnesem te njine... Kad sedne se da se jede, onak ona pregovara te neke gluposti za stolom i onda... I onak nisam mogao više da budem tamo na... Onak sam došao kod babe, završio sam školu, zaposlio sam se i... Šta sam makar mira, niko me ne dira, radim za sebe i... Ali jedino sada što je ostalo da ti živiš sa svojim sestrama. I to bi te usrećilo najviše, ali tako? Pa, to pokušavam, ali... Ne ide baš tako lako. Mi ti to i želimo. I sveg srca. Hvala ti mnogo. Hvala ti. Sad ćeš da čuješ šta ide sledeće. To je bila ta priča i nadam se da će biti sa srećnim krajem. A mi idemo na Zvezdu u večeri. U svakoj epizodi jedna osoba dobije priliku da nam pokaže svoj talenat i zasija na ovoj našoj sceni. Jeste, a svim našim zvezdama je zajedničko to da su obični ljudi sa vanserijskim talentom. Večeras je to naša zvezda večeri, Mija Svitić. I evo nas u Subotici, gde smo došli da iznenadimo našu zvezdu večeri, Miju. Tako je. Ja sam nezadovoljan kupac, iako tako za sada ne delujem. Biće jako dosadna, biće jako uporna. Prvo se žalim na nekim čudom polomljeno staklo na telefonu, pošto Mija radi u prodavnici opreme za mobilne telefone. Zatim se žalim na neispravni punjač za telefon, koji uopšte nije za moj model telefona, a nakon toga vidjet ćete i sami. Ej, izvini što te zovem, ali imam jako veliki problem. Stavljala si UV staklo i jedna žena je se jako iznervirala, nešto je ušlo u zvučnik. Zahteva da te vidi ako možeš da dođeš. Gde sad da dođem? Ja sam sad sa kumom. Molim te, ajde, dođi samo da rešimo to. Ja, ajde.
Nas dve smo trebali da odemo do jednog kafića ili da se prošetamo i da u određenom momentu pozove nju koleginica sa posla da joj nešto pomogne, to jest da se napravi neka situacija. Što i nije bilo tako loše, Mija se malo uplašila jer je ispao kao faktički problem u radnji. Dobar dan. Izvolite vi prvo. Aha. Ja sam kod vas zalepila staklo. Dobro. Potpuno, izvinjavam se, evo izbušću se još. Potpuno je samo puklo. A ja imam problem... Ali nama... Čekaj, ovo nema šansu da nam kupne. Mi imamo garanciju na zaštitna stakla, ali samo ako nisu fizička oštećenja. A vaše staklo je... Koliko sam ja uspela na skontom, uništeno totalno. I tu je došla neka devojka. Počela je prvo nešto u vezi stakala, nije dobro zalepljeno, pa joj je otpalo, pa neki punjač, pa ne znam ti nije šta. To se dogodilo bukvalno sutradan, nego ja nisam imala kada da dođem, jer nisam odavde. Telefon je stajao. Doduše, ja verujem malo u energiju, u magije, u sve to. Ja baš i ne toliko, dobro. I na kraju je izvadila ovako jednu masku svoju i za moju sliku. Čekaj, dobro, okej. Ja sam trenutno na bolovanju, jer se uopšte ne sećam da sam ja njoj odavila svako. Nisam ja. Nije možda Blanka? Ili piše, treba mi račun da vidim ko je izdao račun. Pa ne znam jedna. Maska mi je čak najveći problem. Pa svakako sam pomislila da tu žena nije baš kako treba. Jer ko bi nosio moju sliku u masci? Dobro. Šta je ovo? Fan. Dobro, šta je ovo? Pa izbledela maska. Izbledala slika kao ja. A tvoja slika? Da. Dobar dan! Dobar dan, Mija. Mi imamo samo jedno da ti kažemo zašto si ti ovde. Zato što si naša zvezda večeri! I nastupat ćeš u emisiji Hajde da se volimo. Hajde. Hajde. Ja, ljudi, da li ste vi realni? Izvini, u moje ime. Ja gledam meni ženo daj. Jo, ljudi, meni nije dobro. Onda je ušao voditelj, kamere, svi. Onda nisam znala te gde se nalazim, tako da... Lepo ste mi iznenadili, u svakom slučaju. Ovo je skrivena kamera. Eno je tamo jedna, mahni. Imaš i tamo. Jedna je tamo. Ali koleginica je stala i ne vidi se. Svoju ljubav prema muzici sam otkrila vrlo rano. To je bilo sa neke, čini mi se, čak i dve godine, kad nisam čak ni bila toliko svesna sebe. Ali najveća podrška u životu, trenutno, su moji jako dragi prijatelji, pre svega muž, koji me je uvek gurao napred. Nikada mi ni za jednu svirku nije rekao nemoj da ideš ili uvek me gurao napred. Mi bih opisala u bukvalno dve, tri reči. To je jedna čista i dobra duša. S obzirom da sam postala mlada mama, jeli, pre godinu i po dana, se rodio Vasilije. Od Mije možete da očekujete da bude prava zvezda. Od mene u studiju možete očekivati, naravno, isto tako pozitivnu energiju, kao što se već da primetiti. Pre svega, da budem malo skromna, jedan kvalitetan glas, dosta zabave, dosta rada i to je to. I evo, trenutno smo iza scene sa našom zvezdom večeri, Mijom i... Ne shvatate kako ona izgleda! Pogledaj! Prelepa si! Dobro večer, dragi moji. Dobro večer, pa pogledaj kako si, pa ti se stopila, ti sklopila si ovu garderobu sa našim zavesama, pa svaka ti čast. Morala sam bude malo kreativna. Da, to cigla. Ja sam oduševljena. Da, džak. Ja sam oduševljena, prelepa si, nemaš tremu? Ne, apsolutno.
Sviđa ti se ovde kod nas? Da, udobno je. Pa uvek si dobrodošla. Daj da ovaj nastup odradiš i onda se viđamo ovde, upravo veselimo tako svi zajedno. Ti si rođena za scenu, veruj mi. Tako kažu. Tako kažu. Onda daj, spremaj se za scenu, ajde, ali smo spremni. Spremni nema treme. Smo. Izvoli, kreni. Izvoli. Nemoj, čekate nemoj veliki se, nastup. Nemoj se izgubiš u zavesama, molim te. E, ajde, dobro, mi jedva čekamo njen nastup, tako? Riječ po riječ s ljudima. Pa šta bude, neka bude furaj mali sam sredinom, furaj malicom dolinom, Bog te čuvati, pazi ljude, pa šta bude, neka bude, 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 furaj mali sam sredinom, furaj malicom dolinom, Bog te čuvati, pazi ljude, pa šta bude, neka bude. Pa bravo, bravo, Mija naša draga, dame i gospodo, naša zvezda večeri, Mija Svitić! Hvala. Bila si divna. Kako da nije bila? Pazi, i ti si i, ona, i fotomodel, i glumica s kamerama si se družila, i pjevačica, i svaka ti čast. Kako se osjećaš? Hvala, pa divno se osjećam. Kada ste vas dvoje pored mene ovako lepi i divni, hvala, meni je još lepše. Hvala. Jesi ti zadovoljna nas? Apsolutno. Znaš šta, samo nas se seti kad budeš ona svetska zvezda, ali može? Pa, pričat ćemo. Važi, pričat ćemo. Ja sam oduševljen. Ja sam oduševljen. Ajde, grlimo te mnogo, ljubimo, ostali hvala ti. Ostali nam tako divno. I pozdravi sve kod kuće. Pozdravi hoću, nam Suboticu. Hoću, hvala hoću ti mnogo, možeš Sija slobodno. Sija i zvezdo naša, izvoli, sjajna. Majko moja, kakvi talenti. Svaka čast. A došlo je vreme i da vidimo kako se doterala naša mama Mira. Aleksandar Đikić, naš maestro, je našminkao, sredio frizuru. I nas naš je stilista Miloš je obukao. Da, sve je to, ja mislim, skockano. Evo nam, čekaj, Mire, Miro, izvolite. Čekaj, Ana, ovo je Mira, koju ja ne verujem. Izvoli, Miro, ovde. Dođi da te ceo svet vidi. Svaka čast. Pa mi smo oduševljeni. Predivno izgledaš. Hvala lepo. Nisam navikla. Zadovoljna sam, nisam navikla sebe u ovakvom izdanju, ali sam prezadovoljna u svakom slučaju. Dobro, kako je tekla ova cela priprema? Ali si bila strpljiva, ali si uživala? Jesam, i bilo mi je zabavno. Da li su te mazili, pazili, jesu, to nam je naravno, najbitnije? Jesu, naravno, jesu, naravno. Ja nisam te prepoznao, veruj mi, gledam tamo i ja uopšte nisam. Svaka ti čast. Nisam ni ja sebe. Aleksandre, svaka čast, stilista, svaka čast. Mislim, svaka čast i za Anu, pošto i Anu rade, ja ju često ne prepoznajem. Nama fali još neko na ovoj sceni. Ja mislim da nam fali, ali samo da vidim da li su spremni. Gde su tata i deca? Mladene, klinci, ja vas molim da dođete ovde da vidite kako mama izgleda pre i posle. Da, dođite. Ajte, ajte svi, dođite. Dođite kako se oni drže za ručice. Dođite ovde. Tu je ovo je mama. Mama Mira. Dođi. Mama Mira. Mladene, izvoli. Pa kako je gledaju? Kakva si ti? Jesam lepa? Kakva si ti? Mladene,
Šta kažeš? A gde je moja žena? A, ovo je vaša žena. Molim vas, otvorite se ovde lepo da se svi vidimo. E, tu, dođite. Tako. Mladene, samo da znaš. Dođi vam ovo je Mira, tvoja žena. Koliko ste u braku? Puno. 12 Pun. Godina. 12 godina. Evo, posle 12 godina ovo je tvoja žena, da znaš. Mama, pa šta je ovo? Ovo je divno. Hvala ti na svemu, volimo te puno, Mladena. Mi te volimo svim srcem. Hvala, volim ja vas. Sad ću se vratiti, pobeže mi deca. Dođite, deco, nemojte gore! Čekajte. Neka Zoran da dilja malo. Mama, vi uživajte u... Ako vam treba ovim pomoć, trenucima. Jeftin sam. Radim na sat, bez problema, dogovorit ćemo se, može i besplatno. Za ovakve heroje može i besplatno. Ali oće, deca su radost. Mladene, mamu smo ovako divno sredili, malo ste šminku sad već pokvarili Otcuđa. Ovom čestitkom, ali ja mislim da je zaslužila sada i nju i dečicu da odvedete negde u provod. Otići ćemo sigurno. Idem. Ajde, jedan veliki možemo poljubac. Možemo jedan poljubac. Ajmo ajde, jedan mašite, poljubac, klinci. Mladene. Mašite. Jel može, Mladene, jedan poljubac? Bože, teško je biti majka. Naši junaci, hvala vam mnogo. Hvala vama. I volite se i budite tu jedni za druge. Evo, Miro, čestitka je vaša. Hvala vam. Zahvalnost cele porodice. Hvala najlepše. Čuvajte jedni drugi i tu ljubav koju hoćemo, imate. Hoćemo, naravno. Prijatno. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Ajde, izvolite ovdje. Stvari, idite bolje kod dece tamo. E, tako. Nemoj gore, vrati ne. Se. Joj, Miro, vam ovako svaki dan. Dobro, a mi idemo, idite, slobodno. Da. E, teško je ovo. A nama je ostalo da proglasimo pobednika čega? Muzičkih porodica! Bravo. I došli smo do samog kraja. Ostaje nam još samo da proglasimo pobednika duela muzičkih porodica. Naša publika u studiju je glasala i sada dolazimo do onog momenta kada se prezime pobedničke porodice pojavljuje na našem LED ekranu. Jedna porodica prolazi dalje u naredni krug, dok druga porodica odlazi na zasluženi odmor. Ona porodica čije se prezime pojavi na našem LED ekranu spremaće numeru za sledeći krug. A to je, publiko, da čujem, koja porodica? Šta mislite da čujem? Ana, Zoran, Ana, Zoran, Ana, Ana, Zoran. Ana. Ko je bre Ana? Kako Ana? Evo, jedan glas čujem. Zoran. Hvala vam. Hvala mnogo. I da vidimo, idemo. I ajmo, porodica Koričke, Koručki, ide u naredni krug. Pa čestitam. Blagoje, šta kažete? A, jako sam zadovoljan. Malo sam bez teksta ostao, ali mi je vrlo prijatno i lepo se osjećam ovdje. Blagoje, blago vama. Blago meni, tako je. Sa ovakvim kapitenom i sa prolaskom u naredni krug. A i sa ovakvim voditeljima. Da. Da. Dobro, Zorane. Ništa. Pa ništa, vidite u sledeći krug. Može samo da nam zavidi. Zorane, čuo si. Vidite u sledeći krug, ovde isto ćete biti, malo ćete da se znojite, trema i sve ostalo, a vi idete malo da se odmorite. Pa što da ne, kao što vidite, hotel Borkovac, možete tamo lepo da uživate, malo da sredite vaše glasne žice i da mene pozovete, što da ne. Da uživamo zajedno, ali može? Hvala vam mnogo. Hvala vam, bili ste divni. Bili ste divni. Dođite ovamo kod nas da završimo našu emisiju, a vi, dragi moji, javite se. Javite nam se ukoliko imate da podelite neku vašu priču, ukoliko znate neki veliki talenat, mi smo tu za vas. Jer mi verujemo u dobro. Verujemo u ljude. I verujemo u ljubav. I zato, hajde da se volimo!